Vas ova pesma na zvuk novog talasa, pa niste jedini, a nije ni čudo ako je tako, jer je njen autor nekadašnji basista kultne grupe Idoli. Četiri decenije od pojavljivanja popularnog benda na muzičkoj sceni, Zdenko Koler odlučuje da snimi solo album koji najavljuje pesmom Savršen par, čiji smo spot malo čas imali prilike da vidimo. Dobro jutro, Zdenko. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Kakav je osjećaj nakon premijere spota i kakve su reakcije uopšte ljudi? Reakcije su izvanredne. Ne, samo mislim, moram priznati, evo jutros kad sam ustajao, kad sam se spremao da dođem ovde u studio, pogledam mail, molim te pošalji mi, znači, drugari sa lokalnih radija iz Požarevca, iz unutrašnjosti traže, baš konkretno Miša Tadić, moj stari dobri prijatelj i prijatelj Idola, tražio mi je primjerak da može, to je verziju pesme da može, koju može da pušta na svom radiju. Znači, interesovanje definitivno postoji. Da. I svi onako osetimo između ostalog i nostalgiju kada čujemo ovu pesmu. Dobro, jer... ja ne bih to nazvao nostalgijom. Mislim, to sam ja. Ja jednostavno, da li sam trajao kroz novi talas ili neku drugu vrstu muzike, celo života se bavim muzikom, tako da... Ne volite to svrstavanje? Pa ne volim, mislim, ono, pesma je pesma, instrument, instrument, kako te krene to u trenutku, to je to. Ovo puta je krenulo ovako, pa ispalo da liči na novi talas. Mada... Da, to ste vi. Da. A otkud to? Evo, ja sam isto rekla u najavi. Otkud to da... Pa, slomilo se nešto u mene, u stvari, zahvaljujući ekipi Magic Bushu, ovom bendu koji me pratio u ovom studiju kad smo snimili tu pesmu. Damjan Dašić, Marko Čajić, znači njih dvojica su ono divni ljudi koje sam ja upoznao na jednom koncertu. Zajedno smo svirali na jednom koncertu u Sava centru povodom rođendana Vlade Divljana pre par godina i tad sam vidio da je svet malo drugačiji, da muzika nije toliko teška za pravljanje, za sviranje i tako dalje. Oni su stvarno divni dečaci, mogu da kažem tako, pošto su dosta mlađi od mene. I oni su me doveli na taj tanak led i eto, sad je taj led pukao i ja sam me okrenuo da pravim solo album posle 40 nešto godine karijere. Da, i ovde i pevate, a znamo vas kao basistu, pa koliko je to teško muzičarima da puste glas? Jeste i nije. Mislim, ja pevam celo života definitivno, ali moj glas nije bio negde u prvom planu. Ali eto, sad se to događa i mislim da, okej, može se, nije uopšte strašno. Ne boli. Da, i evo kažete, sarađujete sa mladima, jel ovo muzika koja doseže i do mladih i do starih? Ovo mi je interesantno što evo gledamo spot i u spotu je vaša generacija. Dakle, niste posegli za onim trikom kojim se... Ne, nisam. Sticam okolnosti i u spot je stinjen baš ovako i ta ekipa koja je to radila, pre svega Jelena Mitrović koja je režirala i snimala to. Jedna divna osoba koja je ukapirala šta ja hoću. Jednostavno nisam, ne jurim trendove, ne jurim neke automobile, neki nakit, neke visoke štikle sa visokim potpeticama, neke napucane, kako se to kaže, ženske. Nego jednostavno to su ljudi s kojim ja živim. I njih sam iskoristio za ovaj spot. To je ono osnovno. Da, autentično je sve. Pa, autentično, da, baš tako. I to je, bukvalno je ovaj spot urađen ono u roku od dva dana, to je sve, rekao bi se, na mišiće, ali puno je entuzijazma. Kao da smo svi imali 17, 18, 19 godina. Tako smo se ponašali. Baš je bilo super. A kako objašnjavate to što, evo, nekoliko godina je prošlo od Vladine smrti i činjenica da je bilo, vi ste spomenuli, jedan od koncerata koji je bio njemu čast, a bilo ih je dosta. I činjenica da Idoli i dalje žive, iako i sami Idoli ne postoje i ha-haj. I da smo svi željni te muzike. Mi imamo na kraju emisije svake, imamo kao neku muzičku numeru. I za svaku mora da postoje opravdanje. Jedino ne mora da postoje opravdanje za Vladu Divljana, Bajagu i Leonarda Kojena. To je neka naša odluka. Dakle, kad nemamo šta da pustimo, dakle, onda se pušta neko od ta tri izvođača. Definitivno, to su pesme koje je Vlada napravio. To je to. To su evergreenovi. Tako smo nas dvojica to zvali u ono vreme, pa smo svirali, ne znam, neke
te pesme iz 40. i 50. koje su nam bile interesantne. E, sad su te naše pesme iz 80. odnosno njegove došle na red da budu evergreen. I to je cijela tajna. Da, mislite da je samo muzika ili ima nešto i do vaše karaktera i činjenice? Ima i našeg tog našeg imidža i kako smo mi to izneli i kako smo se ponašali u javnosti i privatno. To je velika stvar. Da. Meni je bilo interesantno u onom dokumentarnom filmu Mladena Matičevića kada, ja mislim, Gile govori o tome, o vladi, kada između ostalo kažu pa ima je vlada i tu mračnu stranu kao svi rokeri. Pa svi mi imamo to. Da, ali vidite, to što je interesantno za vas i za vladu, niko to ne bi rekao. Vi ste onako kao dva divna momka iz kraja i ja mislim da je to jedan od razloga zašto ste nam nekako svima bliski. Pa, pre svega, potičemo iz porodica koje su, pre svega, onako, normalne, da kažem, normalne. Funkcionalne, to se sad popularno kaže. U svakom slučaju, lepo vaspitani, uvijek smo se javljali dobar dan komšijama ili ustajali u tramvaju starije osobe. To je bilo sasvim normalno u naše vreme, za razliku od danas. U svakom slučaju, mislim, ne. Kažem, imali smo i mi te neke tamne strane, ali nismo bili ni svadljivi, mi smo lako prelazili preko tih nekih problematičnih stvari. Nije nam bilo to, ne znam šta, ja bar ne pamtim nekih. Ja s vladom nisam sporečko nikad u životu. Ceo život, u 50 godina smo radili, svirali, družili se, pili kafe komšinske i one druge, i putovanjem, i tako, nikad ni jednu reč nismo jedan na drugog digli. Imali smo mi nekih nesporazuma, ali to nije bilo... Nikad ne kažem se dignutom reči. Da. I kakav je sada plan? Dakle, evo, izašao ovaj spot? Evo, ja sam noćas, sinoć sam bio, neću da kažem da sam jutro došao kući, malo drevno, pa došao ovdje u studiju. Radimo, pravimo pesme, mislim, to treba da bude album. Ovo je samo pilot, izbačena jedna pesma da vidimo kako narod reaguje. I posudeći po... Nisam pogledao jutrašnje ono... Koliko je prikaza bilo... Broj pregleda. Da, pregleda na YouTube-u, to je danas očigledno merilo. I tako da je... Znam da je u toku dana nešto bilo, oko 1000 i nešto je bilo za 6 sati, što je fenomenalno. Tako da, verujem... I onda ćete izvoditi takođe... Pa, normalno, sa tom istom ekipom, mislim, kažem vam, to su toliko dragi ljudi da meni je milina s njima provoditi vreme zajedno. A u studiju smo snimili jednu pesmu, odnosno, ušli smo da preslušavamo šta bismo mogli da pripremimo i onda smo kao, daj da uzmem instrumente, jer mi su ipak muzičari i onda kad kreneš da sviraš, onda se pojavi taj iskra i taj adrenalin proradi i onda pesma bude gotova. Danas... ću da odem u studiju samo da otpevam neke popravke i tako dalje, pesma je gotova. Znači, pravimo, svaki dan po jednu. Ja se nadam da ćemo mi do jesenja, mislim, u suštini ja ne žurim, dok sam živ, izdaću taj album, definitivno. Jeste ceo život emitovali takvu lakoću življenja? Pa ne znam, možda jesam, možda nisam. Iskustvo? Nisam, imam ja, kažem, isto svoje načine, kad sam nerazpoložen i tako dalje, ali mislim, ne znam. Verovatno je više ovih lepih trenutka. Da, u jednom vašem intervju sam pročitala savjet koji vam je otac dao, a kada ste napravili izlet u karijeri, kada ste vozili tramvaj, pa kada vam je on rekao, a u životu ne može uvek onako kako ti misliš. Pa dobro, to je bio stic ekonomnosti, taj moj tramvaj je bio s jedne strane vezan za ekonomiju, jer ja sam mogao da živim na račun roditelja. Moji roditelji su bili, nisu nešto pretrano bili imućni, ali su imali dovoljno da me je ono... Međutim, ja sam jednostavno kao rešio, ne, ja hoću svoj dinar, hoću da izađem u restoran, da izvedem devojku, da popijem pić, da kupim cigarete i tako. Mislim, teo da se grebim od drugih. I jednostavno, zato sam krenuo da vozim tramvaj. Malo je potrajalo to, ali u to vreme jako bilo to, bio lep posao u smislu finansijski. To su bile lepe plate. I trajalo dok je trajalo. Onda sam u jednom dana rekao, dosta je bilo, pošto... Teško je, nije lako, ali kažem, imam stvarno puno prijatelja iz tog perioda koji pamte to. Isto možete da ih pitate kada ih nađete šta misle o Zdenku, vozaču tramvaja 469, službeni broj.
Aha, da, da. Otac sam je tada rekao, u životu imate trenutaka kada ne možeš da budeš kako ti hoćeš, nego kako neko drugi hoće. I u stvari, koliko... Ta njegova vizija nije vezana za to, ali je u prilike kontekst je sličan nešto. Da li sam bio u vojsci, ne znam šta, pa sam imao neke te padove u... Te skobe. Mislim, kao i svi normalni ljudi, jel? Kad se nađeš van kuće i tako dalje, nostalgija radi svoje. I mislim da je ta izjava vezana za to, ali moguće je da sam nešto rekao i moguće. Dobro, dobro je da se sad ste u periodu kada je onako kako vi hoćete. Pa da, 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 definitivno. Evo, imam još par meseci, ja sam inače zaposlen, radim u Skupštini grada, imam još par meseci do penzije i onda kad se budem penzionisan, radit ću samo ono što volim. A to je ono, kao volit ću svoju ženu i dete kod kuće i pravit ću muziku i svirat ću koliko god bude mogo. Pa divno, uživajte u tim mesecima i godinama koje predstoje. Hvala mnogo što ste ovoga jutra bili naš gost.